Goriva atrás, neću primišta više pričam, sve snimati posle zloupotrebljavate. A jedan kompliment neće škoditi, mada dama treba da ga prima, a ne da ga daje. Ostanite uz nas, evo ga, Top Shop, i nemoj da se smeješ, bit će vremena. Nadam se da možete da budete sa nama u 23 sata. Ostanite sa nama, vidim se. Ne mogu da sedim. Pa je raširila sam noge. Samo da pogutam. Običao je da će biti sunčano, mi videli da nije, kaže nemojte me držati za reč, mi ćemo ga držati za kišobran, to je jedino sigurno sve što možemo da se uhvatimo ovog dana jer će nam popodne trebati. Upravo tako, upravo tako. Što sam danas duhovita. Dakle, Nina Jahović i Ivana Škorić večeras u slatkoj mojoj, odnosno slađenoj, u 18.35 i 20.13 časova sutra pričaju na tu temu. Da li je Tijena zad sa nama ili je pobegla od mojih najava i prozivki? Dobro jutro, Tijena. Ali ja tebe ništa ne čujem jer je u režiji toliko zanimljivo da se kolegije prosto savijaju od smeha. Ne znam čemu, Ivana. Ako budeš mogla, Tijena, možeš i kroz osmeh ovu vremensku, ovu Tijaninu. Ajde. Hoću, evo. Gori vatra, sadanana. Vreme je da pogledamo još jednom kratak pregled najvažnijih. Ja se izvinjavam, najvažnije vesti. Slađe, izvoli. Viktor Trojicki bio je uspešan u Zagrebu, dok je Radomir Antić objavio spisak putnika za Kipar. Čujte se od gripa i gleda, čujte se od manijaka i pazite se na ulazu. Mnogi venecijanci brinu da će visoke cene nekretnina i iznajmljivanja prisiliti obične ljude da se isele iz grada u kome će usahnuti normalan život. Hvala puno, Duško. Duško, mi ćemo naravno videti. Duško, naravno, očekujemo tvoj opširni izveštaj u vestima u 14 sati. I na kraju vesti hedovi. Još jedno. A u Srbiji su sve učestalije pojave klimatskih ekstremiteta. A sada ću vam pročitati dnevnu štampu za vas. Na naslovnoj strani Blica, neslavni rekord na fakultetu fizičkog. A pod ovsku na svet još jedne bebe, sva pažnja usmerena na novorođenče, pardon. Sada ćemo pogledati jedan zanimljiv prilog o fokama koje naseljavaju Argon. Lepo što ste bili uz nas, uživajte u naravno programu pre svega 3. kanala, ali i u danu koji je pred nama.